okej. Okay. Naravno i tu treba da postoje izuzeci ako je baš negde nešto nužno i tako dalje, ne možete vratiti nekome parcelu na pisti aerodroma Nikola Tesla, dajem primjer. Ili preseći pruga. A može se vrati, na primjer, kuća cveća. Ona je takođe pod restitucijom. Pa da vam kažem, to je sad već, da vam kažem, to je muzej. Mm-hmm. Šta god mi mislili o, ne znam, Josipu Brozu i tako dalje, to je ipak simbol jednog vremena. Ne možemo se odnositi prema simbolu jednog vremena tako. To je ipak muzej, to je i on ima, i to jeste jedan objekat, ajde da ga tako kažem, posebne namene. Možda nije najadekvatniji izraz objekat posebne namene, ali jeste jedna građevina koja ima i svoje, ja sad ni prvi put od vas je čujem, nisam ni znao da je ona iz restitucije, ali ima jedno i svoje posebno arhitektonsko i jedan arhitektonski izraz, da ne govorim da je simbol jednog vremena u kome su se odvijale vrlo krupne istorijske stvari i istorijski događaj. Tako da ja ne bih baš mogao da budem toliko hrabar i da kažem da, na primjer, kuća cveća treba da se vrati. To je ipak, uh-huh, i, da tako kažem, objekat od, ajde možemo reći, javnog interesa.